Posle duge pauze u organizovanju književnih susreta koju je nametnula epidemija koronavirusa, Narodna biblioteka Pirot posle 7 meseci ugostila je dobitnika NIN-ove nagrade za 2020. Godinu, pisca Sašu Ilića. Ovo je bila prilika da pirotskoj javnosti predstavi nagrađeni roman Pas i kontrabas. Sam Ilić ovako opisuje nagrađeni roman. Jer je glavni junak zapravo Filip Isaković, čovjek koji se nalazi na pola puta, i drama njegovog života, dakle tog sećanja na nedavnu prošlost, ratove i sve ostalo, sažima se u tom trenutku koji je jako važan, osetljiv moment u životu svakog čoveka, i tu se događa nešto bitno u životu mog junaka. Tako je i ova nagrada došla negde na pola puta, mogu da kažem, i promenila je dosta, ja bih rekao, u samoj konstelaciji nagrade. Saša Ilić do sada je objavio 6 knjiga. Jedan je od urednika izdavačke delatnosti Narodne biblioteke Srbije i jedan od nekadašnjih osnivača i članova redakcije Podlistka Beton, koji objavljuju dnevne novine Danas. Za jednu od najprestižnijih književnih nagrada, NIN-ovu nagradu, bio je nominovan 2005. godine. Roman Berlinsko okno, za koji je dobio stipendiju Fonda Borislav Pekić, bio je u užem izboru za nagradu. Priznanje je usledilo 5 godina kasnije za roman Pas i kontrabas.